Dobar, bađi, dobar. Pa znam da si gladan, pa bit će sad jagnjetine. Treba da nam stigne s Merkur. Ajde, dobar. Kompjuter, pusti mi televizor. Dobreće! Joj, molim te, skloni tog malog debelog. Znaš da ne volim da ga gledam. Okej, pa moram kasnije doći. Evo, može vesti, pusti vesti. Pa otkud vi tamo uopšte? Pa šta ja znam, to je bilo proslavo 300 godina od kada je Šešelj došao na aerodrom. To je slet bio, znaš. Bilo je štafeta i onda nosili ovi... Krkalo se. Poštovani gledalci, pre svega dobroveče. Nalazimo se ispred zgrade vlade Kosmičke Republike Srbije. Kao što znate, ovo je jedna od najvažnijih sednica, verovatno ove godine i ove decenije. Dobro, ja sam te zamolio za 2 minute, ja moram da legnem. Nije mi dobro, vraća mi se nagrlo da povratim. Moram ovo da kažem do kraja. Okej. Da. Mi smo pred velikim ekonomskim izazovima ove godine i zato je upravo i fokus na našim ministrima u novoj rekonstruisanoj vladi, kako vole da je zovu. Zato je sa nama i ministar Marinko Magla. Marinko, kako vole da ga zovu. Dobro večer. Dobro večer, želim svim mojim gledateljstvima, pozdravljam puno moje lutkice. Gospodine Marinko, znači, otkud vi u ovoj rekonstruisanoj vladi, to meni nije jasno, jel vi ste bili u svim vladama pre toga, jel tako? Kao i vaše kolege. Otkud sad svi u rekonstruisanoj vladi? Kako je onda to moguće? Šta je, zar je to moja krivnja? Zar je to, Dado, moja krivnja, Dado? Zato što narod glasa za mene. Pa koliko sam glasao imao na reality show? Kad sam išao na reality? Zar je to moja krivnja, Dado? Dobro. Moje lutkice, pozdravljam sve moje glasače i ljubim. Dobro. Ajde da uprostimo, da kažemo ušteda. Kako uštedeti? Ušteda, da. Uprošteno pitanje, ja znam lako da dam odgovor. Da. Zašto? Zato što ako ima jedan dečko, ima jednu malu kasicu, prasicu, i u nju štedi svaki dinar, jer naš narod kaže dinar po dinar pogača, dinar po dinar palača u mom slučaju, šta se desi? Taj mali puzio i uzeo jedan veliki čekić i razbije kasicu. Prosulo se. Roditelj dođe i viče na njega koji treba podršku da mu da za život daljnji. To se meni desilo kad sam bio dete. A šta bi bilo da je mali čekić bio? Da nije bio veliki čekić? Više puta pomalo, jer to je krto. Iz jednog dela lije se ta kasica, prasica, ta svinja, da ne kažem porculanska. Jer oni u Paraćinu, kad uzmu onu veliku frulu i kad dođu na 500 stepeni, oni... I nju, da kažem... Dobro, ušteda. Ušteda, ja sam vam rekao, svaki građanin, svaka građanka naše zemlje, svaki brat i sestra naš, ja imam rođenu sestru Spasu u Inđiji, nisam ponosan. Udala se za jednog Sremca, vozi kamion. Ja njoj kažem, pa dobro Spaso, majku mu staru. Pa jel mora čoko krema 400 grama da se kupuje inostrana? Pa jel ne može, Spaso, domaća čoko krema 200 grama da se namaže? Jer deci zubi, prvo zubi, a ona kaže meni, šta ti meni govori? Kaže, a ti si uzeo tompuse. Pa ja Spaso, meni gosti dolaze! Spaso! Meni Dado, dolaze gosti! Ja sam beluga morao da tražim crveni da se uveze kavijar. Na jedno pitanje da mi odgovorite, molim vas, dobit ću otkaz, mislim. Ajde, budžet, samo o budžetu da prođemo... Si ti normalan? Kako ti sa mnom razgovaraš? Kako ti nije sramota da to radiš? Pa treba da te šutnem u papir? Hoćeš u papir da te šutnem da... Kada si dolazio kod mene polizno da ti zaposlim Ljubicu, kada je dolazio kod mene polizno da mu zaposlim Ljubicu, onda je bio polizno. Pa Ljubica ti žena? Koja Ljubica? Šta pričate? Nije tebi Ljubica žena ona? Dado, Dadimire. Ma ne, molim te, prebaci kompjuter.